Nedelja je dan kada naša ekipa ne propušta da dođe na Beogradski aerodrom i isprati u kakvom su raspoloženju naši poznati sleteli iz belosvetskih gradova. A tako je bilo i ovoga vikenda. Dragi gledalci, ove nedelje ekipa Hype televizije nalazi se na aerodromu Nikola Tesla. Koga ćemo danas uhvatiti, ko će biti raspoložen, ko će biti neraspoložen, nismo sigurni, ali hajde da vidimo. Prvi se pojavio Uroš Živković, sa kojim uvek imamo lepu saradnju, ali ovoga puta nije ga zanimalo da priča sa medijima, te je čak u jednom trenutku stavio slušalice na uši kako ne bi čuo naša dozivanja. Originalno, nema šta. Pevač očigledno ima osmišljenu taktiku za beg od sedme sile, jer umesto da izađe na najbliži izlaz, nije ga mrzelo da izađe na ulaz za odlaske, ali se brzo predomislio. Ma da li je to devojka došla po njega? Mora da jeste, jer osim što se sve vreme hvatala za glavu, Uroša nije mrzelo da se ponovo prošeta i izađe na prvobitni izlaz, gde smo ga naravno i dočekali. Nakon stavljanja kofera u gepek, pevač je ušao u auto, a devojka je dala gas te su nestali brzinom svetlosti. Učinilo nam se da smo videli našu predstavnicu na Eurosongu, Teodoru. Mada je nismo baš prepoznali bez njenih prepoznatljivih šiški. Pokušala je da nam umakne, ali ko ne bi odoleo šarmu hajpovih novinara. Nego Teja, reci nam da li si stigla da se upoznaš sa predstavnicima drugih zemalja na predstojećem takmičenju, gde ćeš sigurni smo da nam osvetlaš obraz. Pa čujemo se, imamo neku grupu, smo napravili na WhatsAppu, tako da čujemo se, lepo se družimo, koliko možemo, mislim, svi smo preumorni, iskreno, nakon letovi su napravljeni, baš malo taj, što se kaže, bukvalo ono, ne znam, ujutru što stigli u Amsterdam i evo sad, 24 sata kasnije se vraćamo ovde, tako da svima isto tako. Digla se velika medijska prašina i stvorena je neka tenzija između Teodora i Breskvice. Te nas je zanimalo da li joj to sve smeta. Stvarno nije, mislim, nije kao da mi nije zasmetalo nakon prvih dana i to kada sam videla, ali opet ono što sam ja rekla, ne znam i da li sam rekla, ali meni lično nije ništa smisalo, tako da ne znam nekako, ne znam, nije me zamaralo, samo sam jedno čekala dalje što treba da se dešava i to. Od nje se puno očekuje. A sada nam je ekskluzivno otkrila da li će biti dosta novina koje se tiču samog scenskog nastupa. Očekuje se stvarno dosta od tebe, posebno kada su čuli pesmu, videli scenski nastup i sve ostalo. Pa očekuje se mnogo od rezultata, ali mislim da se svima sviđa već ovo što su već videli, a kamo li što će tek videti. Sve je na nekom većem nivou svakako, da. Onako vizualno mislim da treba da se promeni zato što čemu kao već smo videli pro mesec po dana taj nastup, zašto bi ostao isti. Već se dešava, opet mora nešto novo da se desi. Ali koncept ostaje isti, ta priča, emocija i sve to naravno. Kako kaže, pesma će ostati onakva kakvu smo joj čuli, bez izmena, ali sa još jačom emocijom. Pesma zvuči isto, ja kao ono peo 50 puta bolje i to i nadam se bolja emocija, još veća povezana sa ljudima, sa publikom, tako da, Teodora je možda najobrazovaniji muzički izvođač na našim prostorima, posebno kada je mlađa generacija u pitanju. A evo šta planira nakon Eurosonga. Pa ništa, ovaj radim sad baš na novoj muzici, nadam se nekom albumu i EP-u i Nick State-u, barem ovaj se zamisli koliko pesama bude bilo na tome. Uvek radim, ja uvek stvaram muziku, uvek radim na muzici, to mi je nešto najlepše i nešto što generalno radim u životu, tako da to tako će da se nastavi. Odlazak na ovakvo takmičenje iziskuje velike pripreme. A sad nam je otkrila i da li joj sve ovo teško pada. Ne, pa nije bilo baš dan za dan. Mi smo imali tri nedelje, imali smo tri grada, Madrid, Barcelona i Amsterdam. Ovo između, naravno da ja radim, to se sad radim i druge stvari na novoj muzici. Radimo za ovaj spremanje, za jednu silu neke stvari, iskreno. Tako da, ne znam, meni je okej, jeste naporno, jeste napornije nego što je bilo, ali kao meni se nekako sviđa taj raspored i to zato nešto da se dešava, baš se tako da prije. I taman kad smo mislili da se više niko neće pojaviti, ugledali smo Stefana Đurića Rastu. Nije skidao osmeh sa lica, ali sigurno ne zbog nas. Nije bio raspoložen za priču sa medijima, ali zato je jedva dočekao da se popne na zidić i zapali jednu, smeškajući se sedmoj sili čitavo vreme. Njegov letnji styling bio je u skladu sa današnjom temperaturom.
te nam se čini da je reper proučio vremensku prognozu pre nego što je poleteo za BG. Nije mu se preterano dopalo što smo ga snimali, te nam je u jednom momentu dao signal da prestanemo, što nismo učinili. Nakon što je ugasio jednu, prevoz mu je napokon stigao i mogli smo da mu vidimo leđa. Dan je bio sve vreliji, a poznatih sve manje, što je značilo da je vreme da i mi odemo sa aerodroma. Naš Nobelovac Ivo Andrić jednom je rekao: "Ni putovanja izgleda više ne pomažu. Ono od čega bežim ide sa mnom. Pre mene stiže u mesto koje je cilj mog puta i dočekuje me na stanici, vodi u hotel i prati po gradu. Putovanja za mene gube draž i smisao. Ne postoje četiri strane sveta, nego samo jedna, a ta nema imena. Srećni i pametni malo putuju i retkim putovanjima nalaze sve što im treba, što čovek od putovanja i može da dobije, a nesrećni kruže i krstare svetom, uzalud tražeći i ne nalazeći svoje putovanje. Ono što svaki čovek treba da nađe, ostajući kod svoje kuće, to se ne može naći u svetu", rekao je on. A mi ne bismo ništa više dodali. Dragi naši, bila je ovo još jedna reportaža sa Beogradskog aerodroma. Danas nešto nisu bili puno pričljivi. Mi stvarno volimo da radimo svoj posao, ali ponekad nije sve u našoj moći. Ali nema veze. Vidimo se sledeće nedelje, na istom mestu, u isto vreme. A do tada, ostanite uz program Hype televizije.